vam kažem, a ljudi, nešto ovako. Idemo mi večeras košoće na svadbu. Da. Ako ne bude pevao mambole, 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 ako ne bude bilo mambole, ja ovdje se svadim, razumiješ? Zašto sam ja dizao? Pa se ovako. Ja nemam kaju. Ja nemam brze naočare, ja nemam... Imam ja naočare s njimi. Ali nemam brze naočare. Pazi, ja nemam ništa od toga. A ja zato pušim Marlboro meki, Marlboro crveni meki. To su takozvane dizel cigare. A ja pušim Winston plavi SOS. I kako ovo sad da bude dizel, ja da ne budem dizel? Moram ja biti dizel, razumeš? I onda kad malo ti bolje razmisliš, kad to sve sklopiš... Mogu seremo. Ne, moraš ti to sve sklopiš u jednu... Moram da oberem paprike, rekao malo da oberem paprike. Dobro, i nebitno je. Ja sam uglavnom dizel, ja nisam preko špenjitera ništa otišao sad ono da valjam neki šverc. Ali zato je Rakija otišao i on je njegov traktor preko rumunjske granice. Ujebo majku pičku! Ja nisam ništa švercao, ali daće Bog jednog dana da ja švercujem ove cigare. Ja švercujem i da dobijem pare. Znaš šta bi ja kupio prvo kad imam pare? Ja švercujem maslački. Šta misliš ti, Hibrid, šta bi ja prvo kupio kad imam pare? Drogu. Ne, brate. Cigare! Cigare, ili kurac. Cigare, Marlboro, Marlboro meki, kratki, crveni. Zašto što dizel cigare, naravno. Ali Marlboro meki kad ti je skup. Mora meki da bude. Izvoli sebi. Mora da bude meki. Zašto mora bude meki? Zato što su to dizel cigare. Jer ako nisu dizel cigare, jebo ti te cigare, razumeš? Nemoj. Tripovi, brate. Ne, znaš što ovdje kažem? Znaš šta sam teo poslije svega da ti objasnim neke stvari? Ako mi odemo tamo u Košoće, ja ne sem onda danas da brijem glavu. Jer to je ciganska svadba, razumijete? Pjeva Đani, Nataša Stajić, Šaban, Mile Kitić, Verita Šerifović i to je to. I slušaj, i sad ja ako obrijem glavu, i ako još i satoviram kojim slučajem kukasti krst istatoviram, oni će mene, brate, tamo oterati, razumiješ, reći će što si ti nacista i jebemo to usta. O, zdravo! Idemo kod Šoće! Ali ne znam, izgleda da ići na svadbu kod Šoće, ne znam da li bi tu... Možete mi doći da vam ja upalim TV pa da gledate. Da vam upalim pa da vi gledate. I samo mi reci kako se gasi. Nije problem, ne morate i gasim doći ja pa ću gas kad dođem kući. Nikakav problem. Sam vi doćite to, ja ću vam pustiti da vi gledate. Tako. Tu mi niko kod Šoće. I slušaj sad, Hibrid, i šta sam počeo jest. Ja sad, ako budem uzeo... Viš ti pogledam, ali mnogo sereš, oni će neki gledati. Ne, moram njima da objasnim zašto ja ne mogu da budem nacista tamo kod svadbe kod Šoće. Ti mnogo sereš. Nema to veze, ti ne razumeš nešto. Ja ako budem se tovirao kukasti krst tamo, jer shvataš ti to? Oni će meni istorati, jebat će mi mater. A sad ja nisam ja glup, slušaj sad ja ću uzeti, ja ću sad, neću birati glavu, ću ići ovakav i neće se tovirati kukasti krst. Ja ti će piti, jesti, boli me kurac, a molim popušati si kurac, kraj priče. Kraj, tako sam opametio. Meni se pišao. Vraštanske kurve.